Evo, ja sam ovdje u razgovoru sa jednom divnom porodicom. Tu su dve čerke naše gledateljke koja se zove Alisa. Alisa Jusufovski ima neobičan posao, naročito za ženu. Radi u javnom komunalnom preduzeću, u higijeni. Dve čerke su ovdje, starija, mlađa. Ti si mlađa? Jel' tako? Dobro, a ti si starija? Ja sam starija. I šta bi rekla za svoju mamu? Ona je jedna žena veoma hrabra, koja nas je odgajala na pravom putu i nikad nije imala vremena za sebe. I onda možda ovo pravi trenutak malo njoj da poklonimo nešto, jel da? A ti, kako je mama bila do sada? Pa do sada je bila... Prava mama. Da, prava mama. Zbog čega? Šta je to što je čini se pravu mamom? Pa što nas izvela na pravi put, odgajala bez oca. Znači sama je sve to uradila? Da. Jeste li osjetili nekada nedostatak pažnje, ljubavi, nečega? Ne. Ne? Sve smo imali od nje, tako da... Hrabra žena. Hrabra je. Da. No. Čula sam da, evo, ovdje nam je drugarica isto najbolja, da je čak i sama ona cepa drva, sve sama ovdje poslove. Da, i muške, ženske poslove sve radi. Tako da sve stigne. Znači, ujutru ustane u 4, na posao, s posla, sve završava. U 4 ujutru ustaje? Da. Svako je čast. Jovana nam je sredila našu Alisu, ali hajde pre toga da pogledamo njen prilog, a potom i ovdje u studiju kako sada izgleda. Vi se pripremite. Sad ćete vidjeti mamu u potpuno novom izdanju. Ja se zovem Alisa Jusufovski, imam 41 godinu i radnik sam gradske čistoće. Navikla sam s metlom, iskreno nemam školu za nešto veće, da bi mogla da radim na neko bolje radno mesto, ali i ovde mi je lepo, fino, volim svoj posao, trudim se što bolje da počistim moj teren. Dobar radnik treba da, kad krene da radi ujutru, da pokupi krupno, beli papir, kese, čaše i onda kad završi to, po mogućstvu, ako ima vremena i podrazumeva se pikavci, suncokret, semenke, sve se to kupi, sve to mi čistimo. A ima neki koji, sad što moram da kažem, i psuju i pogrdnim rečima te nazivaju, ali ima dosta ono, sve normalno. Ima dosta i koji nas znaju i kaže, gde si mala lepotice, ti nama ovde najbolje čistiš. Ali ovaj posao je nekako, po meni, imaš vremena i gledaš i narod i ljude oko sebe, nisi zatvoren u neku prostoriju da opet gledaš sveta, naroda, na čistom si vazduhu. U ovom poslu nema mnogo doterivanja, zato što smo izloženi prašini. Ne znam stvarno, ali ne možeš mnogo ni da se sređuješ. Mislim, mi koji napolje radimo na ulici. Kući kad sam, gledam da završim svoj posao jer sam sama sa, imam dve ćerke. Jedna se skoro udala, druga se školuje. Tako da gledam kućne obaveze, pogotovo sad zimi, žena sama, bez muža. I onda nemaš vremena puno ni za doterivanje, ni za izlazak, toliko. Ja mislim da će biti velika promjena. Zašto? Pa, zato što neće moći da me prepoznaju dosta kolege, koleginice, rodbina, naravno, i ostali prijatelji, prijateljice. Znači da ste spremni na drastični posao? Jesam, jer vidjet ćete u ostalom. Ja sam ovo sad kako jesam, ali kad se sredim, ja sam... Sasvim druga osoba, žena.
Jeste li spremni da vidite mamu? Kako ona kaže, ja sam druga žena. Dakle, vaša mama, Alisa Jusupovski, ulazi! Trema. Trema. Kako je rekla, niste sad čuli, ovako stala, trema. Alisa, nisi ti navikla ovako na aplauze i sve? Nisam. A je lepo. Jeste. A znaš koliko si zaslužila? Ne samo zbog izgleda sad, nego zbog svega ovoga što smo videli, što sve svakodnevno radiš, i za svih nas koji bacamo usput. I sram nas bilo zbog toga. Dobro, nisu svi taki. Nisu svi, ali dobro. Bitno mi je sad da si ti onaj koji je da princeza. Vidimo da je ovde. Kako se osjećaš, pre svega, da ti pitam? Pa imam malo tremu, ali divno se osjećam. Jel divno? Da. Kako si zadovoljna izgledom? Odlično, super. Jel bilo nekada do sada profesionalne šminke? Nije. Nije? Nije, prvi put. Prvi put? Da. Ma i lepo, jel da? Jeste. Ma jeste. Uživala sam. Jel da? Iskreno, da. Jovana iz Save Time studija je ovde i ona je zaslužna za ovaj predivni izgled naša Alisa. Da, Alisa nije htela da drastično menja dužinu, tako da smo uradili nijansiranje konturing tehnikom, nekoliko tonova samo svetlije od nje, čisto da malo osvežimo izgled. Našminkali je, naravno, što ona inače nema priliku, i to je to. Naravno, stavili smo je Olaplex u blanš, kako ne bi oštetili kosu, tako da je i dalje zdrava i duga. Da, i bilo bi grota da si je šišala, jer lepa ti je kosa. Jeste, jako, jako je zdrava. Ali danas si ovako ovo malo... Pa da, malo smo isfrizirali ravnije, pošto ona je prirodno ima kovrđavu kosu, pa eto malo bar to da bude promjena. Predivno. E sada, da sad čujem ćerke. I joj. Kako je mama? Prelepa. Ona je inače lepa žena i ja sam je dosta puta terala da je i šatiram, ali nikad to nije dozvoljala. I evo, sad je... Evo. Ostvarena i tvoja želja onda. Da. Inače, moramo sad da kažem jednu lepu vest. Ti ćeš uskoro, ako si tako mlada, postati baka. Da. Ko je ovde u blagoslovenom stanju? Ja. Ja sam. Koji mesec? 3,5. 3,5? Da. Jel' tako? E sada... Kao neki savjet, pošto čuli smo i iz priloga, a i čuli smo od tvoje čerke, samohrana majka, a ni u čemu nisu oskudevale. Vidimo da si vredna i radna bila ceo život. Da. Šta bi rekla drugim ženama u sličnoj situaciji i šta bi sad recimo rekla svoje čerke koju tek čeka ceo život i deca i muž i porodica? Pa mora da se bore kroz život. Šta te najviše držalo? Deca, naravno. Deca? Deca, da. To su, za meni su fina deca, tako sam ih vaspitala, poslušna, dobra. I lepa. Pa dobro, to neću ja reći. Na mamu. Na mamu, tako je, na mamu. Nego šta, kad imate ovako mamu, imate kime i da se ponosite. E sada, ovdje je prijateljica isto najbolja, kako sad izgleda Alisa? Wow. Čemo da udajemo ponovo. Odlično, odlično. Mogli bi. Jel da? Da. Pa vidi, Alisa, devojke ti stasale. Jedna se udala, druga još... Još malo. Ma da. Tebi stvarno nije kasno, ti sad si vidi, spremili smo te. Da. A tvoja čerka ima nešto lepo za tebe. Okej. Imam samo da se zahvalim Lindexu što će mami pokloniti ove stvari i što su je ovako lepo obukli. Hvala. Sve na tebi. Da. Hvala.